Da li te venčanje podsjeća možda na tvoje venčanje, to nošenje venčanice? Pa ne znam, možda prvi put kad sam je obukla, kada sam imala ove slikanje za billboard i za naslovnu stranu, ali sad sam već se navikla, rekla sam tipično, sad evo, idem sutra na skijanje, poneću je za uveče, za grad. Da sam ima nekih kratkih, tako da to možete iskoristiti. Ali prošlo me, prvi put mi je bilo malo čudno i shvatila sam koliko je teško biti u venčanici, jer nije lako nositi i biti utegnut non stop, ali sad mi je sasvim normalno. Ali te podsjeća nošenje venčanice na možda na tvoje venčanje? Pa, ne znam, nije za sad, ajde vidjet ćemo kad prošetam pa kad me svi budu gledali. To ćemo, onda me pitajte. A se sjećaš nekog lepog dešavanja sa svog venčanja? Kako je te uspomene vežu na to? Da se sjećam nekog lepog, pa sve je bilo lepo, tako da normalno da me sve lepo veže za moje venčanje. Ne bih mogla ništa da izvojim. Znači, bukvalno sve, od početka pa do kraja. A da li bi nekad ponovo stala na ludi kamen? Naravno da bih. A sa kim možda? Još 5 puta ako treba. Obožavam venčanje. Pa ne znam, kad bude bilo vreme za to, doći će... Nije sajam mladoženja, nego sajam venčanja, tako da nemojte me pitati te stvari, ne znam. A šta misliš, šta bi rekao Sloba da te vidi sad? Pa ne znam, šta ti misliš da bi rekao? Ne znam, ja tebe pitam, ti ga bolje poznaš. Pa rekao bi da sam prelepa, što i jesam, hvala.